Reč ima narodni poslanik Vladan Zagrađanin. Izvolite, kolega. Hvala lepo. Poštovani predsedavajući, uvaženi ministre sa saradnicima, uvaženi direktore BIA, gospodine Gašiću sa saradnicima, dame i gospodo narodni poslanici, pred nama se danas nalazi set zakona iz sektora odbrane i bezbednosti, čije izmene treba da doprinesu boljem funkcionisanju Vojske Srbije kao najvećeg faktora odbrane i njenom još boljem pozicioniranju na međunarodnom nivou kroz kontinuirano učešće naših snaga u međunarodnim multilateralnim operacijama. Takođe, danas raspravljamo i o Predlogu zakona o izmenama i dopunama Zakona o Bezbednosno-informativnoj agenciji, na koju ću se osvrnuti u svojoj diskusiji. Bezbednosno-informativna agencija je posebna organizacija kojoj je zakonom BIA iz 2002. godine dodeljen status pravnog lica i kao nezavisna vladina agencija izdvojena je tada iz resora državne bezbednosti Ministarstva unutrašnjih poslova. BIA kao jedna od 3 organizacije koje su definisane Zakonom o osnovama uređenja službi bezbednosti Republike Srbije i koje se bave bezbednosno-obaveštajnim poslovima predstavlja centralnu bezbednosnu obaveštajnu službu, nadležnu kako za obaveštajne, tako i za kontraobaveštajne poslove. I u njenom delokrugu rada nalaze se najosetljiviji poslovi koji se tiču zaštite nacionalne bezbednosti Republike Srbije. Ti poslovi se odnose na otkrivanje i sprečavanje delatnosti usmerenih na podrivanje ili rušenje Ustavom utvrđenog poretka Republike Srbije, istraživanje, prikupljanje, obradu i procenu bezbednosno-obaveštajnih podataka i saznanja od značaja za bezbednost i informisanje nadležnih državnih organa i o tim podacima. U fokusu operativnog angažovanja Bezbednosno-informativne agencije su i prikriveno delovanje stranog faktora, usmereno protiv vitalnih nacionalnih interesa, zatim organizovani kriminal koji ugrožava ekonomski sistem države, ali i nestabilni region koji je, nažalost, pogodan za razvoj različitih vidova terorizma, separatizma, verskog i etničkog ekstremizma. U današnje vreme velikih promena i bezbednosnog rizika i izazova, efikasan rad svih institucija koje su u sistemu bezbednosti, kao i njihova međusobna saradnja od vitalnog značaja za zaštitu države, nacionalne bezbednosti. U saradnji sa drugim bezbednosnim institucijama BIA se do sada uspešno borila protiv svih bezbednosnih pretnji. Građani naše zemlje mogu slobodno da se kreću, mirno posećuju javna okupljanja, dok mnogo ozbiljnije države sa većim i bogatijim službama u svetu, nažalost, svojim građanima to ne uspevaju da omoguće. BIA radi u skladu sa Ustavom Republike Srbije. Njeno delovanje je u strogim zakonskim okvirima, uz poštovanje načela ljudskih prava i osnovnih sloboda, tajnosti, subordinacija, profesionalnosti i objektivnosti. Definiše je Zakon o Bezbednosno-informativnoj agenciji, ali i Zakon o osnovama uređenja službi bezbednosti, Zakon o tajnosti podataka, Zakon o zaštiti podataka o ličnosti, Zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja i brojni drugi zakoni, brojne uredbe i ratifikovane međunarodne konvencije. Dakle, BIA radi na transparentan način u onoj meri u kojoj to ne ugrožava njen rad, o čemu govori i činjenica da je BIA revnosno odgovarala na skoro sve zahteve za prikupljanje informacija od javnog značaja, što se može videti i u izveštaju, to jest informatoru o radu BIA. Ovim izmenama preciznije se definišu ovlašćenja direktora agencije, kao i radno-pravni status zaposlenih u BIA, čime se zapravo vrši usklađivanje i sa Zakonom o policiji i sa Zakonom o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. Konkretno, izmene se tiču zasnivanja radnog odnosa, zvanja, napredovanja, privremenog i trajnog raspoređivanja na određena radna mesta, plata i koeficijenata, kao i ocenjivanje rada pripadnika BIA po jasnim kriterijumima. Takođe, uvodi se institut bezbednosne provere prilikom zasnivanja radnog odnosa, čime će se nastaviti praksa da u agenciji dobiju priliku da rade samo profesionalni, moralni i časni ljudi. Organizacija kakva je BIA je specifična u odnosu na druge organe.
te stoga zahteva i definisanje specifičnih procedura, pravnih normi kada je u pitanju radno-pravni status zaposlenih u ovoj službi. Na pojedina akta, kao što su akt o unutrašnjem uređenju i sistematizaciji radnih mesta, kao i akta koja se odnose na uslove za sticanje i gubitak zvanja i na koeficijente plata pripadnika BIA, Vlada Republike Srbije daje saglasnost. Ovo napominjem iz razloga što treba istaći da se BIA kao deo državne uprave i kao posebna organizacija nalazi pod neposrednom kontrolom Vlade, kada je u pitanju njen rad, u skladu sa Zakonom o Vladi i Zakonom o državnoj upravi. Takođe, parlament je institucija koja u najvećoj meri obezbeđuje demokratski karakter kontrole obaveštajno-bezbednosnih službi, pa tako BIA ima obavezu podnošenja redovnih izveštaja resornom skupštinskom odboru za kontrolu službi bezbednosti. Rad BIA je i pod kontrolom sudova, ali i čitave javnosti. I ovo govorimo u prilog činjenici da nema elemenata da se insinuira namera za privatizacijom ove službe, što smo imali priliku da čujemo od različitih opozicionih predstavnika jednog dela javnosti. Odredba koja je izazvala najveću polemiku u javnosti, ali i kritiku opozicije koja se mogla čuti u današnjoj raspravi, jeste odredba koja predviđa da se popunjavanje radnih mesta u agenciji za pojedine poslove nije obavezan konkurs. Ova odredba je pre svega iz bezbednosnih razloga propisana na ovaj način, jer mi svi moramo da budemo svesni da su poslovi iz delokruga rada BIA izuzetno rizični, pre svega zbog specifičnosti ovlašćenja koje pripadnici BIA imaju. Realna je potreba da se zakonom na ovaj način oni koji rade na najosetljivijim državnim poslovima, ali i njihove porodice zaštite. Druga činjenica sa kojom većina kritičara nije upoznata jeste da su svi savremeni bezbednosno-obaveštajni sistemi i u regionu i u svetu upravo uređeni na ovaj način, kada je u pitanju zapošljavanje na određenim radnim mestima u obaveštajnim službama. Dakle, predložene izmene i dopune Zakona o BIA doprinose ojačanju integriteta i stvaranju funkcionalne strukture ovog dela sistema bezbednosti, što predstavlja još jedan korak za dalji razvoj i osavremenjivanje bezbednosno-obaveštajnog sektora. Na ovaj način Srbija svakako učvršćuje svoju poziciju značajnog faktora stabilnosti u regionu i pouzdanog partnera u međunarodnim odnosima kroz integraciju u evropski i globalni bezbednosni sistem. I na kraju, obzirom da BIA kao značajan deo celokupnog bezbednosnog sektora učestvuje u izradi novog dokumenta Nacionalne strategije bezbednosti Republike Srbije, koristim priliku da istaknem da Socijalistička partija Srbije smatra da pojedine stavove i strateške ciljeve iz važeće strategije bezbednosti treba zadržati. Pre svega mislim na vojnu neutralnost naše zemlje, ali i na pitanje Kosova koje treba i dalje tretirati u skladu sa Rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a koje i po važećoj strategiji kao jednostrano samoproglašena država predstavlja najveću bezbednosnu pretnju za Republiku Srbiju, ali i za ceo region. Pitanje zaštite nacionalnih interesa u južnoj srpskoj pokrajini nedvosmisleno treba i dalje da bude jedno od prioritetnih strateških opredeljenja Republike Srbije. Iz svih navedenih razloga, poslanička grupa Socijalističke partije Srbije u danu za glasanje podržaće usvajanje i ovog i svih ostalih predloženih zakona koji se nalaze na dnevnom redu. Zahvaljujem.